Olivera Ćirković, rođena Vasić, bivša košarkašica i košarkaška reprezentativka Jugoslavije, rođena je 3. septembra 1969. godine od oca Dragoljuba i majke Zlate, koji su otišli sa ovog sveta, jako ponosni na svoju ćerku i njene sportske uspehe. Karijeru je počela u košarkaškom klubu Crvena zvezda, potom igra za Voždovac, Student iz Valjeva i Jedinstvo Aida iz Tuzle. Međunarodnu karijeru je nastavila u atinskom Pagratiju u Grčkoj i slovenačkom Celju. Kada je prestala da igra, postala je sportski direktor u ženskom košarkaškom klubu Crvena zvezda. Posle dugogodišnje uspešne sportske karijere i izleta u privatnom biznisu, priključuje se čuvenoj kriminalnoj grupi Pink Pantheri, poznatoj po pljačkama zlatara širom sveta. Olivera Ćirković je jedina žena koja je pobegla iz grčkog zatvora. Imala je status opasnog zatvorenika. Odležala je 7-godišnju zatvorsku kaznu. Danas je slobodna i odlučna da se bori za prava zatvorenika. Olivera je bila u braku sa Sretenom Ćirkovićem, sa kojim ima sina Nikolasa. Arhondisa, kako su je zvali u grčkim medijima, žena zmaj, žena pauk, žena hajduk. Olivera Ćirković gošća je u emisiji Dok anđeli spavaju, ovog puta zajedno sa svojim sinom Nikolasom Ćirkovićem. Ovo je prvi put da Nikola gostuje u jednom srpskom mediju. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Olivera, grešni anđeo grčkog pravosuđa, a posle ove dve knjige, ja, Pink Panther i prvi i drugi deo, toliko ljubavi, toliko simpatija publike, čitalaca. Da li ste očekivali ovoliko ljubavi i ovoliko pažnje? Pa mogu da kažem da nisam, ali nisam puno ni razmišljala o tom nekom odjeku. Ja sve što radim nekako iz srca to radim i pristupam tome 100%. Ja dok sam pisala te knjige nisam ni bila svesna šta će biti, da li ću ih ikada izdati. Nisam uopšte razmišljala o povratnoj reakciji, nisam razmišljala ni u trenutku kad su one čak izlazile i izdavale se, a ja bila u zatvoru, nisam razmišljala kako će neko reagovati. Jednostavno, to je izašlo iz mog srca, onako iščupano, neobrađeno, kako jeste. Sjećam se dok sam pisala da sam i plakala i smejala se. Znala sam da je knjiga puna emocije. Koliko je umetnički vredna, toga nisam svesna ni danas, ali da je puna emocije, toga sam bila svesna. I samo sam poslala jednu poruku emotivnu. Ja se sad setih onih fotografija male Olje koja deluje tako krhko, nežno i ne mogu da zamislim da se ta krhka devojčica pretvorila u Pink Panthera. Kako se to uopšte dogodilo? Ne bi ni moja mama mogla to da shvati, da se sad probudi, ne bi znala da razume ništa. Pa krhka to manje više, moguće da onako delujem. Imam jednu umetničku notu u sebi u trenucima, delujem tako i imam tu neku zanesenost. Verovatno je to ta neka moja i talentovno za slikanjem, možda malo i za pisanjem, tu ne znam koliko sam dobra. Ali nekako krhka, možda ne, više buntovna. Ali buntovna ne prema roditeljima, nikada. Tako da jako sam čudna. Prema ljudima nepoznatim znam da budem buntovna i onim kojim smatram da nisu ispravni. A ljude koje volim i kojima jako sam odana i poslušna nekako. Tako nekako delujem. Ako smo o kome čitali koliko ga volite, to je Nikolas, rođen u Atini 1996. godine, mamin anđeo. Evo, on je jedan od onih anđela koji su spavali kada sam ja počela sa emisijom Dok anđeli spavaju. O tome smo i govorili, o vaspitanju dece. Zašto sam ja poželjela da Nikolas bude ovde prisutan i da zajedno pričamo? To je zato što vi, Olivera, kažete da je on vaša lična karta. Da, u stvari, kada upoznamo vašeg sina, onda možemo malo bolje da sudimo vama. A Nikolas, dete koje je imalo vrlo složenu situaciju, i mama i tata s one strane zakona u određenom periodu života. A on tako primeran dečko. U većem periodu života. U većem periodu života. Ali to je sve prošlo, tako da sve je to iza nas i sad idemo nekim normalnim putem i super se snalazimo i hvala Bogu to je sve prošlo. Naravno. Mislim, bilo je perioda raznih, ali i sreće i nesreće, ali eto, to je sve prošlost. Sad je ostalo samo ovo lepo i da smo tu zajedno i da smo jedno uz drugo i da podržavamo jedno drugo i uvek smo, ali sad
u nekom normalnom svetu, bez tih zatvora, policije i tog stresa. Sudstva, da ne zaboravimo presvetlo sudstvo. Da, ali ono što je zanimljivo, to je da se očekivalo u stvari da kad dečak koji ima 9 godina, mama završava u zatvoru, da on iz revolta, iz nekog bunta baš krene u suprotnom pravcu i da od onog što je normalno, da možda i on sam negde postane delikvent, a u stvari kod tebe se desilo sasvim suprotno. Pa to se dešava, to je moje neko mišljenje, da se to dešava sa decom koja nisu odgajana na pravi način, nisu imali dovoljno pažnje, ljubavi roditelja, a ja sam to uvek imao, tako da to sve što je nenormalno ljudima koji gledaju taj zatvor i to sve, iza toga je jedna pozadina mnogo normalna, to ljudima nije jasno, ali naš odnos od mog rođenja je izvanredan i dan danas. Mi smo pre svega najbolji prijatelji jedan drugom i uvek smo podrška jednom drugom. Tako da samo taj zatvor je samo došao kao nešto. Ok, prvi put kad sam bio jako mali, imao sam 10 godina, to mi je bila najgora stvar u životu koja se dogodila. To me strašno pogodilo jer već neko vreme, ja sam imao, meni otac u zatvoru bio kad sam ja već imao, ne znam, 7 godina, mislim 6-7 godina. Ja sam znao to brzo, nisam baš znao odmah, par meseci možda Olja krila od mene, posle mi je rekla, mi nikad nismo imali tajne. I onda to sa 10 godina, pošto sam uz nju rastao, taj period, to me jako pogodilo. Sećam se, to je bilo posle 4. razreda osnovne škole, trebao sam krenem u 5. bio letnji raspust, ja sam bio kod bake. To je isto jedna izvanredna žena koja mi je bukvalno druga majka i da nje nije bilo u tom prvom periodu, ja mislim da ne bi mogao da se iznesem sa svim tim stvarima na pravi način, ali To je baka po ocu, ali tako? Baka Nada. Da, baka Nada, da, pozdrav za baka Nadu, ona je u mom srcu i dan danas rame uz rame sa majkom mojom, tako da taj period je bio težak za mene psihički, jer tako nešto nisam očekivao. Svestan sam ja bio da šta se dešava u našoj kući, ja sam uvijek bio upućen u sve stvari, ali nekako nisam ja to mogao da rezonujem sa 10 godina, da to može da ima ozbiljne neke posledice i to me poljuljalo, onako, jako sam bio tužan, nije mi bilo dobro nikako tih dana i možda čak i mesec dana, ali onda sam na drugi način nekako u glavi svojoj prebacio i rekao, ok, sad kao krećem u 5. razred, svi govore da je to sad neka razlika, je to teško, da to više nije lako kao što je bilo. I onda sam ja u tom periodu nekako odlučio da ta škola i to, da je to mnogo bitna stvar i da će to Olji mnogo olakšati ako ja imam sve petice. Meni te petice ništa nisu značile, dan danas mi ne znače, niko me ne pita kakav sam ja đak bio u osnovnoj školi, ali znam da je to njoj bila motivacija da se lakše nosi sa svojim problemima i taj sport, naravno, to je ostalo od Olje. I otac mi se isto bavi sportom, tako da to je od malena prisutno, ali ta škola i to nekako trudio sam se više zbog nje nego zbog sebe. Svakako obrazovanje je bitno, ali nekako baš sam imao cilj da budem najbolji đak da bi nekako njoj olakšao. To je bilo jedini način da je pomognem. Sve drugo bi je bilo, samo bi odmoglo. Učinilo mi se da sam u ovim grčkim medijima, kada si se pojavio, tamo jesi. Jesam, prvi put. Prvi put. Da, i ovo je prvi put ovde u Srbiji. Ja se nadam. Znam, izbegavao si. Ne volim taj oblik medijske pažnje nikako. Mislim da meni tu nije prostor, da nema potrebe. I naročito kod nas generalno dosta pažnje dobijaju ljudi razni. Ja ne volim da budem deo od tih ljudi, ne volim da budem prisutan tu kao Oliverin sin, zato što... Ali sa vama je neki drugi odnos, mnogo je drugačija tema i drugačija emisija. Tema je, da, to je vaspitanje dece. Mi smo s tim tako počeli. Pa da, zato sam se i pojavio, inače ne bi. Porodica Oliverina. Otac Dragoljub, majka Zlata, divni ljudi, jedna stabilna, normalna, zdrava, patrijarhalna, tradicionalna porodica i tako ste vi vaspitavani. Ma porodica je temelj svega. Nekako, ili oni koji te vaspitavaju, oni su temelj svega. I oni negde odlučuju šta ćeš ti, koliko ćeš siguran u životu biti i uspešan. I to što poneseš od tih prvih dana, meni se čini da Nikola i da posle tih prvih 10 godina našeg života i kad sam otišla prvi put u zatvor, da se više nikad nisam pojavila, da bi on otprilike bio ovo što je danas. Da sva ta ljubav i pažnja i te neke moralni principi, nešto što nosi jedna tradicionalna porodica, a ja koliko god bila ekscentrična s polja, unutar sebe sam jako tradicionalna. Vi ste spoj nespojivog. Spoj nespojivog uvijek sam i bila nekako, a baš na tom polju maksimalno. Ako mislim da 99% ljudi, jedino što ne mogu da zamisle da sam ja tradicionalna, a ja sam u suštini, u osnovi svojoj
ekstremno tradicionalna, a negde spoljna moja slika prikazuje nešto sasvim drugo, neku modernu ženu 27. veka, a ja to uopšte nisam. Što bi rekao jedan slikar koji vas je upoznao, kaže ona je žena 5. dimenzije. Pa da, nekako spojne spojio u svim mogućim. Toliko ta izražena svetla i tamna strana prepliću se kod mene neverovatno, ali u svim periodima mog života. Ta svetla i tamna strana je u svakom čoveku na kraju krajeva. U krajeva. svakom, ali kod mene je ekstremno izražena. I kada svetlim, ja sijam više 10 puta valjda nego normalan svet. I kada sam crna, onda sam tamnija od noći, od mraka. Ali kada je sve počelo to sa tom tamnom stranom? Kada je ona izašla na videlo? Tamna strana izlazi relativno, ne relativno, nego apsolutno kasno, apsolutno nerealno za taj negde svet kriminala ili prestupnički svet. Nemam takve primere negde i srela sam tolike ljude. Znači, nikada nisam srela čovjeka koji ide iz neke sretne porodice, zdravim temeljima i da se on negde zaplete u kriminal. Nekako uvek se zapliću ili po pravilu ljudi koji imaju negde nesretno detinjstvo i nekih problema i nekih trauma koje vuku iz mladosti. Ja nekako ne mogu to da odredim kako, naravno da znam negde koreni su poznanstva s mojim bivšim mužem, što naravno nikako ne označava njega kao neku osobu koja mene uvodi u taj svet. Karakterno smo vrlo različiti, ja sam možda negde i karakterno čvršća od njega, tako da te slabiji karakter jačeg odvede u nešto je nerealno. Znači, mogla sam ja njega da odvedem u nešto, a ne on mene. Tako nekako bi delovalo. Ali ste na jednom mjestu rekli da on je jedini možda od svih koje poznajete koji nije bio vama fasciniran. To u nekom ljubavnom, muško-ženskom odnosu to mogu da kažem. Da je jedan od retkih, koji apsolutno... Da li je to moguće, da neko ne bude vama fasciniran? Dugo sam razmišljala o tome i zaključila da, moguće. Da niste vi sve to radili da biste njega fascinirali? A ne. Radila sam razne druge stvari da ga fasciniram, ali nije uspevalo. Sjećam se u jednom trenutku, to je isto neverovatno. Ne znamo više šta ćemo, svađamo se, mirimo, a ja sam jako zaljubljena u stvari. Ali se borim s njim. Kažete obsesivno zaljubljena? Obsesivno zaljubljena, a on je ženskaroš. On je jednostavno ženskaroš, tako po opredeljenju. Nećemo sad da ga diramo, možda se prosvetlio, ima damu s kojom je, ali govorimo o prošlosti, o nekim mladim našim danima. Ja sad nekako da ga izazovem više, ne znam šta ću sa sobom, kao nismo, tih mjesec dana kao nismo zajedno. Ja mu pitam mene, dobro Vaske, još mi tepa kao Vaske, Vasić mi je devojačko prezime, Vaske je kao kad voziš kamion pa te zovu Vaske, on mi kaže Vaske. Dobro Vaske, kao otišli smo na neki ručak sa Nikolom, sećam se i pravim se ja da sam ravnodušna kao nešto. I ja sad, ja njemu kao odgovorim jako, u tom trenutku najpoznatiji fudbaler na našim prostorima, svi ga znaju i najlepši i najbolji. I ja mu kažem, izaći ću večeras sa tim fudbalerom, rekao na večeru. A kaže, izvini, ko je to? On je neobavešten, znači, on je u svom svetu od uvijek bio, stvarno nije znao najpoznatijeg fudbalera. Večiti dečak, je li tako? Večiti dečak, da, Petar Pan, zauvijek Petar Pan i nije folirao, tako mi je rekao, izvini, a ko je to? I pade ta moja u vodu, ta moja provokacija i ja kažem, ma ništa, nema veze, zaboravi. Taj dečak, vi kažete da je on više volao pesmu nego ljude, da je stalno pevao, da se on zapravo... Vezuje se za pesme, za partizanske filmove, rida, jeca nad filmovima. Pesma ga pogodi tako da ne možeš da veruješ, da kažeš ovo je najemotivniji čovjek sveta. A najviše od svega je ovdje zanimljivo kako se Nikola smeje kad pričate o tati Sretenu, Srećku, i kako je on u stvari vas tako dobro nekako sagledao i imam utisak da je pre vremena sazrio. Pa znate kako, mi smo generalno danas svi u jako dobrim odnosima i Olja sa njim i mi svi porodično, tako da sad sam ja već odrastao i prošao sam neki period svog života kad su meni roditelji bili potrebni, sami više nisu potrebni, tako da ne mogu se više oslanjati toliko niti ima potrebe, tako da iz te neke percepcije... Jesi se ljutio na njega? Pa jesam se ljutio, ali sam bio mali tada, mlad sam bio i sam i povređen i nisam znao da, nisam, kako bih rekao, nisam gledao neke stvari, realno ih nisam prihvatao, nego sam dete bio jednostavno i onda tako malo sam se ljutio, ali to je sve prošlo, tako da tu sam uvek za njih i oni za mene, nema tu šta i u budućnosti svoje šta god da budem u životu postigao i ostvario, oni će uvek biti tu uz mene.
tu se ništa neće promeniti. Ali... Iz tvog ugla, je li to Nekako, toliko... realnost je više on uz nas. Vi ste njegova deca. Ma kako da ne, spremao sam put od 10 dana, ceo dan je danas u banci da pripremi mene narednih 10 dana bez njegovog prisustva. Znači kao da ima ćerku sa posebnim potrebama. Je li moguće da Pink vođa kriminalne grupe Pink Pantheri da bude tako izgubljena u svemiru kad se nađe negde u nekom prostoru? Kako si ti jednom rekao? U bezbednom prostoru. Olivera se jako oslanja na mene i ja sam uvek tu da je pomognem i prisutan sam i kad izašla iz zatvora. Kada kaže Olivera viče. Da, kada kažem Olivera onda se... Pa ne, to je nekako ona mnogo se opustila, zna da sam ja uvek tu da pomognem sve šta treba i onda za te bezvezne stvari koje može da uradi, ja sam siguran da može da uradi, ako već može da pobegne iz zatvora, može i da ode do banke da podigne novac, ali tako da ja sam prihvatio sve te stvari koje nju uznemiravaju na sebe i to je moj deo posla, tako da... Mene sve što je normalno jako uznemirava. Sve što je negde tipsko i podrazumeva da jedan čovjek u građanstvu treba to da zna i podrazumeva se da je normalno, mene to zaista uznemirava. Vi se najbolje snalazite u nekim vanrednim situacijama, u opasnim. Ja sam se rodila za vanredne situacije. U vanrednim situacijama sam neverovatna. Mirna kao more, moje odluke su neverovatne, situaciono, brzo reagujem. Imam tu situacionu inteligenciju, se prilagodim u neprilici i neverovatna sam. Blistam. Ja sam samo za ratne uslove i za nenormalne. Čim je mir, sloboda, banka koju ne treba opljačkati nego ući i podići svoj novac, ja sam u problemu. A ovo suprotno sasvim lako, nikakav problem. Ovo drugo valjda sam naučila tako da živim, ne znam ni sam. I stalni problemi s orijentacijom. Orijentacija u prostoru problem. To nam je najveći problem kod Olivera. Olivera Ćirković ima problem s orijentacijom. Bivša košarkašica, reprezentativka, takav sportista. Kako to? Verovali ili ne, Olivera zove sina da pita gde se nalazi Pančevački most. Ja sad ne mogu da verujem, misliće ljudi da lažemo. Ona zove da pita gde se nalazi Pančevački most, a ona je odrasla u Beogradu i rodila se u gradskoj bolnici i 50 godina živi u Beogradu. Ja sam se čudom čudio, nisam mogu da verujem, mislim prvo da je šala. Ti si se rodio u Atini, u bolnici Aleksandar Veliki, to je velika razlika. Pa da, dobro, ali tako neke stvari sitne i koje izgledaju jako prosto, za nju su složene, a ove složene su jako proste, tako da to je čudo. To je neki oblik autizma. To je čudo. Znači, to je jedan blaži oblik autizma. Čim rešavam teške situacije, a na normalima se saplićem, to je to. Pa pobegli ste iz zatvora. Prva žena koja je pobegla iz grčkog zatvora Koridalos. U stvari to nije samo iz tog. Znači nikada nijedna žena, jer tako nije pobegla u Grčkoj. Uopšte begstvo iz zatvora, ne žena, nego muškarac, to je tako složena stvar. Znači, zaista složena stvar. Ja sam je negde opisala i u knjizi i na javnim nastupima kroz humor. Jer ja to negde imam tu neku ironiju i humor, kaže svaka sloboda kreće sa ironijom. Ja se koristim i ironijom i humorom kad god o nečemu pričam što iz prošlosti. Onda ne pridodajem tome toliki značaj, jer nekako to je deo moga života, deo moje prošlosti. Ja sam to shvatila normalnom stvari. I, prvo ne bih se, da je to za mene bilo toliko apstraktno i nemoguće i toliko me plašilo, ja se ne bih odlučila na taj korak. U stvari vi hoćete da pokažete da je sve moguće. Pa nekako ni ne pokazujem, nego zaista verujem da sve je moguće. Bar u onim segmentima na nešto na što se ja fokusiram. Odbijam to je nemoguće i provocira me ta situacija kad mi se govori ovo je nemoguće, ovo je... I u ovom svetu, sad normalnom, građanskom, kad mi se kaže ne idi u Zagreb na sajam knjiga, na Ekavici ideš sa knjigom, pa to nije realno. To me jako provocira. Odmah me tera na nešto da uradim kontra od toga. Uopšte te situacije kad se kaže nemoguće, ne smeš, i ne treba. Odmah mi radi kontra mozak. Rekli ste na jednom mjestu da biste želeli da probudite ove mlade ljude, da budu malo nestašni. Da budu građanski neposlušni. To mi je zanimljivo. Građanski neposlušni. Biti poslušan u ovom građanskom svetu znači apsolutno se predati. Znači da naša budućnost nema napretka i nema smisla. Pod tim ne podrazumijevam nikakvu vezu sa kriminalom, tu ne nalazim. Samo jednostavno građansku neposlušnost da mladi ljudi sami selektiraju ono što im je ponuđeno i da odlučuju šta je dobro, šta loše. Ne da im je nešto stavljeno na tacnu i ovo je dobro i to radi, nego ipak da sednu i sami da razmisle nekako na to ih. Ono što je zanimljivo, kažete također da postoje ljudi koji su zatvoreni iako su na slobodi.
to su ljudi zatvorenog uma i da imaju neke imaginarne rešetke. Previše ih je i izgranuta sam sa neslobodom ljudi u ovom slobodnom svetu. I tek se sad s time susrećem, iako sam to negde osjetila, pišem o tome i u knjizi svojoj prvoj. Negde sam ja to dodirnula se sa realnim svetom i u prošlosti, pa sam to negde opisivala, a sad sve više i više. Da, taj strah za egzistenciju, uopšte strah, nedostatak hrabrosti, ljudi koji vladaju nama, vladaju po principu straha i ucena. I onda taj nedostatak hrabrosti ljudima pravi te rešetke imaginarne koje su možda opasnije od ovih pravih. Evo, videla sam ih ovdje na prozoru. Samo što su ove potpuno sa drugom namenom. Ove su sa drugom namenom, ali nekako su opasnije i zarobljavaju čvršće i jače nego one rešetke u zatvoru. I tvoj ne može da zarobi rešetka zatvora. A tvoj ti lično možeš da ga blokiraš i da ne postojiš. I to se dešava, odsustvo hrabrosti. Mislim da je hrabrost negde, i to ljudi osjećaju u meni, da sam hrabra, da sam iskrena i da nemam limit. Kad govorim to, ja to kad počnem mojom rukom da sečem, to je jasno i prstom da mašem, da ja to zaista verujem. I verujem u tu hrabrost. I nekako sam sebi potvrdila, to me naročito inspiriše i zbog toga pozivam mlade na neku neposlušnost. Ako sam ja kao neko u godinama ozbiljnim, u jeseni života, a to kreće sad do nekog kriterija. Da, stara majka. Ako sam ja negde u jeseni života žigosan i zatvorenik, okrenula igricu i ostvarila u građanskom životu jedno mesto koje je podosta slobodno. Znači ja sam jedan slobodni umetnik, mogu tako slobodno sebe da nazovem, koji se budi kad hoće, leže kad hoće, ali to ne znači da sam lenja. Ekstremno vredna, ali ja određujem kad ću ustati, kad ću se probuditi, na koji ću put otići, na koju promociju. Znači da imam jednu određenu slobodu. Ne apsolutnu, apsolutne slobode nema. Znači, ali određenu slobodu imam i ako ja sam uspjela da budem ekonomski stabilna i to više nego stabilna, u roku od 1,5 dana, nemoguće da mladi blistavi ljudi koji se školuju. To kad kažete ekonomski stabilna, mislite na ovaj period? Na ovaj period. Kada ste na njega sam vrlo ponosna. Ove 2 knjige i kada idete po svim gradovima. Mogu da kažem da sam ponosnija na ovaj period mog života i na ovu ekonomsku stabilnost, nego na bilo koju akciju koju sam izvela i prestupnički došla do tog novca. Nisam vrednovala i nisam cenila i sad nemam nikakav odnos prema tom novcu. Nikakav. Nemam, a sad izuzetno sam nekako ponosna na ovaj novac koji mi stiže na ove kartice koje ne znam da skinem. Nego Nikola. Ali vi ste zarađivali i pre prestupa. Vi ste zarađivali dobro sa košarkom, koliko se ja sećam. Oduvek talentovana za novac. Valjda sam se tako rodila. Ili taj gen moj borbeni kao rezultat te borbenosti uvek dođe nagrada. A ako se baviš nečim, onda je valjda nagrada neka ekonomska satisfakcija. Tako i u sportu, normalno. Ali taj ludi gen, koliko u knjizi pišete i pominjete ga, meni se čini da je od ove bake, prabake Dike. Prabaka Dika kreće, ludi gen od nje kreće. Znači, ona je definitivno zaslužna što se njena praunuka našla u zatvorima. Šalim se. Ali nekako sam prenela krunu ludila, prešla je na mene i nadam se da će ostati kod mene. Znači, baka je nosila i bila je opasna, bila je hajduk toga vremena, ostala je bez muža i gajila je sinove i bila je opasna. Ne daj Bože, ako popije jednu rakiju, bežte svi i komunisti. A nekako ta kruna, kad posle mog bekstva iz zatvora, definitivno je došla na moju glavu i nadam se da će ostati da moji unuci i pravunuci neće niko poneti više. Samo ćemo prepričavati, na YouTube-u se podsjećati stara majke i stara bake koja je bila toliko ludska. A majka su vas zvali i vaši članovi vaše umetničke družine, po znacima navoda. Nikolas, šta ti osjećaš u sebi od oca i majke? Ima li osobina njihovih? Pa sad, sigurno da ima, verovatno pola. Prepoznaješ li? Pa to najbolje zna Olivera, ja verovatno nisam i svestan. Ja nisam verovatno svestan tih nekih sličnosti, ali znam da smo generalno, ja i Olivera, dosta povezani, slično razmišljamo i nemamo nekih generalno sukoba mišljenja, tako da... Kako si ti formirao svoj vrednosni sistem, s obzirom da si imao majčin prethodni život svetli, gde je njena svetla strana bila izražena, a posle ona tamna? Vrednosni sistem je... I u ovom vremenu? Pa to je sve bilo jako komplikovano za mene u tom periodu kad sam bio dete,
jer kao i svako dete, gledate šta rade vaši roditelji, gledate sad te neke nenormalne količine novca koje prolaze kroz kuću i... Bunde, pa se penješ nešto, pa se spuštaš. Kliza se iz bunde kao Niz tobogan, bunde kao napravi i tobogan. on se kliza. Ma dobro, to je... To je ništa. Da, ali nekako poremeti se sistem, nije poremeti se, nego naučiš pogrešan sistem. Ja nikad nisam ni naučio normalan sistem vrednosti, jer nisam uopšte bi imao prilike da se susrećem sa stvarima koje se svakodnevno deca susreću, a to je da sad ti ne možeš da kupiš, ne znam, ove patike, zašto te patike koštaju 200 evra i to se ne pomišlja da ti to kupiš ili ti nemaš za to. Ne, jednostavno, to je bila jedna... Anarhija. Pa, Ali ste vrlo dobro izvukao iz te anarhije. Uopšte nije. Moram da Evo. kažem nešto što je jako zanimljivo. Znači, ja nisam imala nikakav isto sistem vrednosti srušen načisto i nisam niko, ni on, ni ja, ni otac njegov, pa ni on tako mali, nismo bili svesni novca. Znamo da ga imamo, ali ne znamo cenu ničega. Ne znamo cenu benzina, cenu hleba, mleka. Jednostavno nemamo, ne postoji. Sve je na izvolte, otvoreno i ogromna količina novca. U celoj toj zbrci, iako sam ja bila jako nezainteresovana, on meni prijavljuje koliko je potrošio, jer se meni to činilo kap u moru. Sad će meni Nikola da kaže koliko je kupio, šta je kupio. Nikada nije odustao od rođenja pa do kraja, evo do današnjeg dana, da mi do kraja ispriča gde je i koliko potrošio. To ne znači da on bio štedljiv. Nije bio štedljiv jer smo mi bili galantni i otvoreni, ali on je insistirao svaki dan, šta god da je kupio i uradio, da mi kaže ja sam kupio to i toliko je koštalo. Pa nekako sam osjećao obavezu prema To je tome fascinantno. kad već I da ga imam ja sve još što želim. Da ga Ja sam prekidam, smatrao da mu to- kažem dobro i da on nastavlja Kako vas je uporno. Bog nagradio tako dobrim detetom? Bog je veliki, samo je on mogao da istera toliku upornost da ima sa mnom tako nadobudnom i tako tvrdoglavom. I možda sa nekom svešću da ste svemogući u nekim trenucima. Pa Da li je sigurno, imala to? Pa bilo je, kako ne. Naravno u tom periodu Nerealno, apsolutno. tog bekstva iz zatvora i stvari koje su se događale pre toga, to je ona za mene bila bukvalno idol, mislim, nema šta da se kaže, žena zmaj stvarno, i ja... A tvoje društvo? Pa nisam se ja baš eksponirao tom njihovom pričom, tako da sam ja to uvek izbegavao, ali roditelji, deca s kojim sam išao u školu, to je bilo i po novina, znaju svi o čemu se tu radi. To je isto zanimljivo. Često, izvini sad što prekidam, često kažem, ja ga pitam, ja u zatvoru, mi pričamo, non smo komunikacije svaki dan. Kažem, dobro, Nikola neku devojku imala ili drugaricu. A što je rade roditelji? Ja kao pitam. Čuj drskosti moje. On kaže, stvarno ne znam, jer tu temu nikada ne potežem iz straha da se ne bude povratna informacija, da mene pitaju. Ne, bukvalno to je ostalo do dan danas. Tabu Nikad tema. ljude ne pitam čim se roditelji bave, to je valjda ostalo iz detinjstva. Trauma Na iz pameti detinjstva. ne pada Mama to da te pitam. naučila da ne sudiš ljudima pre nego što ih upoznaš, da nemaš te predrasude o ljudima. Pa generalno me naučila i ona, ali je i događaji u mom životu su me postavili tako da su, ajde više sad u nekom detinjstvu ranijem, deca, druga ljudi mislili, naročito ljudi stariji, deca nisu ni svesna, nego stari ljudi su uvek mislili za mene da je to neki put bez povratka i da ko zna kakav sam ja i šta radim dok me ne upoznaju i onda kako god me ko upoznao, menjao je totalno sliku. Mislim, ja sam samo bio jedno dete koje nije moglo da bira s čime će se njegovi roditelji baviti. Tako Mi ne biramo roditelje, možemo samo da ih volimo i poštujemo, ništa drugo. I čuvamo Žao kao mi je- decu. Čuvamo kao žao mi je decu, da da, kažem da to ne biramo roditelje, onda bi ispalo kao da ja nešto nisam zadovoljan svojim roditeljima. Čak naprotiv, ja da mogu da biram, birao bih ih opet iste. To je divno, zaista divno. Pa tako nasmejane oboje, iako su prošli... Pa vedri, kad mozga nema i onda vedri. Nije baš tako. Ali imam on je mnogo stvarno- lep, tvoj otac, lep čovek, zgodan, potpuno je jasno kako je šarmirao Oliveru kada je bila vrlo mlada i vi ste bili u braku i... Bolje da slomih nogu nego što me ruše. Šalim se. Naravno Ali da s se toliko šalim. ljubavi, ja vas u raznim emisijama slušala sam i uvek ste nasmejani kada o njemu pričate, tako da ja verujem da ima još uvek Ma kako ne. ozbiljnih Pa on je osjećanja, jedan bez poseban obzira. čovjek isto sa On je puno zaista kvaliteta poseban. i Zaista. Student isto jako voljen. teologije, tako da. bio je student teologije. Eto, presvetli oci. Da, a mi se ovde nalazimo u
konaku mitropolitovom Topčiderske crkve. Pa ja mogu da kažem sa sigurnošću da je on ovdje, sad bi bolje znao gdje se nalazimo nego Olivera. To sigurno. I verovatno većinu ovih knjiga pročitao. Da, ovdje smeš. I zna u svakom momentu u svetu koja izložba ili koja opera. Jako obavešteni čovek, informator, svetski informator. Dobro, zvaću ga ako mi bude bilo potrebno. Međunarodnih razmera, ne. Otko znamo, možda će i on biti gost emisije Dok anđeli spavaju jednog dana. Ono što je, naravno, najzanimljivije od svega, to je kako ste vi to vreme pametno iskoristili u zatvoru. Iako ste spavali na betonu, iako su vas provodile one jedinice antiterorističke i bili vezani, što je ostalo kao scena Nikolasu, da vas vidi kao, što vi kažete u knjizi, kao životinju i taj odnos kakav postoji prema zatvorenicima, ali vi u tom zatvoru otkrivate talenat za slikanje i ja zaista, bez obzira što to piše po knjigama, što smo to čitali i što smo gledali na televiziji, ne mogu da verujem šta ste sve vi oslikali od zidova tog zatvora i kakav odnos prema vama imaju upravnici zatvora i ministri grčki i kako je to sve u paradoksima kada ste vi u pitanju. Eto, to je to što ja kažem, znači ta svetla i tamna strana od nekog zatvorskog begunca koji je državni neprijatelj broj 1 i ministra pravde kome se trese stolica, pa do trenutka da on dolazi, taj isti čovjek i nagrađuje mene tim epenosom, nekim ordenom za umetnost koju nikada nijedan zatvorenik nije dobio. Tako da to sam ja, najbolja ili najgora, nema sredine. Znači u onom trenutku kada sam izgubila svaku mogućnost bekstva, jer sam sad već u zatvoru, prebačena su jedan zatvor koji je moj sin kad je video prvi put rekao to je Alcatraz. Tu bekstva nema. Kada sam bila svesna da je to neko moje mesto gdje se neću dugo vremena mrdnuti, istog trenutka moj mozak je prebacio na nešto drugo, da postane koristan. I nema gubljenja vremena. Ne postoji period mog života za koji ja mogu da kažem ja ništa u tom periodu nisam radila. Bila sloboda ili nesloboda, ja sam uvek aktivna i nešto stvaram. Sad, da li je to dobro ili loše, ali se nešto jako dešava. Dobro je što sam negde našla u sebi i prepoznala taj negde talent. To mi je Bog otvorio neka vrata. To možda ima malo tatinog? Ima sigurno tatinog. Tate draga snaga. Draga snaga. Izuzetno ste vezani za oca. Bili, ja to razumem, pošto sam i ja, pa to je velika ljubav. Velika, neograničena. Čini mi se i sad da je u mom srcu, da je još živ. Nema ga dugo, a kao da je tu. Nekako, tako bliskost neka. On je crtao neke žabe, lokvanje. Prvi put kada je nastradimo saobraćajnu nesreću, ja sam bila jako mala, to opisujemo u knjizi. On je baš imao udes ozbiljan i prelome noge i ključne kosti, ne znam, i ležao je tako na krevetu, bespomoćan, to je isto mi jedan strašan moment kog se ja sećam. Ako se Nikola seća nekih strašnih momenta vezano za mene u sudnici, ja se sećam, to je meni najstrašniji moment. Normalnom detetu to može da se desi kao najstrašnije, da ti otac bude nemoćan. Da, i on tako snažan i tako uvek blistav, ne može da se pomeri iz kreveta i to mi je bilo onako, uzdrmava me i onda sam ja tu uz njega, nekako sam ga šarala, mazila, sedala, nisam se nikako odmicala. I onda on u toj svojoj nemoći, kako meni da čitao mi je, sećam se, neke bajke iz bukvara neke, tu su bile neke ilustracije pesama, Žaba na lokvanju, sećam se, i onda onako uz olovku i iscrtao mi to, sećam se da je to frapantno bilo. Da je uradio nekoliko tih skica, koje su bili ozbiljne skice, te dečije skice uopšte nisu naivne. Kada već počneš da slikaš i da ih radi, ti si svestan da je to ozbiljno slikarstvo u pitanju, da to uopšte nije šala, iako je za decu. Jer vi ste crtali Disneyjeve junake. Pa ti Disneyevi junaci su samo pokazatelji da ti možda naslikaš jedan blistav portret. Znači, zatvor koji je bukvalno oslikan Disneyevim junacima, to je tamo gde su majke sa decom. To je deo koji je dozvoljen da se snimi. Meni je žao što je samo jedan deo. To je možda 5% onog što sam ja oslikala. I uspeli su da Marić je dobio dozvolu i Happy televizija da snimi taj deo. I prikazan je bukvalno ti Disneyevi junaci koji su krajnje ozbiljno za slikanje. To su čitave kompozicije slika, to su izrazi lica, to pokreti, to su savršeno nešto. A inače vas privlači realno slikarstvo, kako vi kažete? Samo realno slikarstvo. Isključiva, vrlo bitna osobina, isključiva u svemu. Nekada dobro,
je neka dobra osobina, nekad dobra, a nekad vrlo loša po mene. Jer znam da budem isključiva i kad krenem u kontrapravcu. To je loše. Čitate knjige u zatvoru, to ozbiljne knjige, tražite velike pisce i na kraju krajeva da toliko niste pročitali, da toliko niste ulagali u vaše obrazovanje, ne bi ni to sve tako bilo zanimljivo, bez obzira što je doživljeno da nije prošlo kroz vaš taj i ovako, na ovakav način opisano. Neverovatan trenutak je zatvor. Zatvor je mesto gde možeš da se iskoristiš svo ono vreme koje si izgubio na slobodi. Jer nas tera, sloboda je nezgodna, brzina neka. Koliko puta ne stignemo i sada, evo to mi se dešava. Imam najmanje 15-20 knjiga koje sam spremila i želim da ih pročitam, a ja nemam vremena. Ja volim da imam prostor, da sedim, da pročitam, a ne da čitam stranicu po stranicu. Da imam 5-6 sati pa da nastavim, ako me zanima, da ne spavam možda i celu noć da čitam. To je luksuz na slobodi. A zatvor ti taj luksuz maksimalno daje. Pomenuli ste taj trenutak u sudnici. Šta je to bilo? Šta si ti tada osetio? Došao si kod mame da u zatvor? Generalno da mislim, ja sam tako vaspitan i takav sam karakter da ne volim puno da pričam o nekim teškim stvarima, jer su te sve stvari iza mene, ja sam prošao kroz sve to kako treba da se prođe i ne pričam o tim nekim takvim trenucima, kojih je bilo nekoliko da ih pamtim, bilo ih je dosta ovako prolaznih, ali nekoliko da su mi se baš urezali onako u pamćenje, ali ajde da to i kažem, to niko nije nikad ni čuo, ni znao, bukvalno ni od mojih prijatelja, ni Olivera nije znala dok nismo prošli put sedeli sa vama baš. Pa to je jedan trenutak bio, ja sam dolazio na suđenje njeno, znam vrlo dobro o čemu se radi, znam već da ima jednu kaznu od 12 godina, znam da ovde preti druga kazna do 15 godina, znam sve šta se dešava. Imaš koliko godina tada? Pa slagaću s 15, 16 možda. 15 i po mislim da imaš. Ja kao dolazim kao svedok na to suđenje, naravno da svedočim lažno, zato što treba da pričam, da nisam znao čime se ona bavi, da sam znao nešto kao, mislim, gluposti. Ali dolazimo, naravno, puni samopouzdanja, jer to je to, mislim, dajem sve od sebe, spašavam majku koliko god mogu i 1 godinu da skinem opet znači nam. I taj trenutak ja vidim sve kako ih dovode ispred te ljude koje ja poznajem i koji su i oni isto mi, to me potresa zato što su ti ljudi meni bili kao najbliža porodica i nje nema i sad ja se popeo gore i čekam, ne znam šta se dešava i naravno nju dovoze kao u američkom filmu u parking, u garažu dole. Izvod je 10 ljudi sa automatskim puškama i ja je vidim i nisam je dugo video, pošto je Olivera bila protiv toga, tih poseta i toga, ja sam nju za 5-6 godina video samo 3 puta, ja mislim, tako da jedan od ta 3 je bilo to suđenje na koje sam došao i oni onako vode je i vuku je onako, ja hoću da je zagrlim, a oni me bukvalno odvuku je kao psa, to mi je, u tom momentu da sam mogao bukvalno baš mi nije prijatno da pričam o tome, da sam mogao bukvalno pobio bih sve tamo sam. Plave neprijatelje. Sam, sve plave. Plavi neprijatelji. Ja mislim da je to presudan trenutak bio te moje današnjeg otpora. Nije to sad nešto da ja ne znam šta radim, ali jednostavno taj moment me asocira kad uopšte nisam nekako, mislim, jesam uvijek ja i pristojan i normalno razgovaram i to, ali neka, ne mogu da kažem mržnja, ne mrzim nikoga, ali neko gađenje i nešto strašno za mene. Tako da to je jedan od momenata tih koje ne bi volio da se sećam, ali eto, to je. Pa Olivera priča o tome, o tom odnosu prema zatvorenicima i ja mislim ako i zbog čega ima razloga i dobro je što ste baš vi prošli kroz sve to, to je da to što ste opisali u stvari, taj odnos prema zatvorenicima i vi se sad borite za prava zatvorenika. I nedavno je bilo nešto jako zanimljivo i potresno, to je u Spužu, u Crnoj Gori, u zatvoru. Vi ste vodili te kreativne, edukativne radionice i podučavali slikanju zatvorenike. Kakvo je to iskustvo? Fenomenalno, preponosna sam. Ako postoji takva reč ili dozvoljena i ako nije dozvoljena u gramatici, ja sam preponosna na to iskustvo i na te ljude. Ja ih pozdravljam, oni će nekako ovo odgledati kako god i kad god to bilo. Oni su ostali meni u srcu, znači to nije jedna obična veza kao nekog edukatora koji dođe s polja i ostvari sa zatvorenicima. Bivši zatvorenik koji dođe
a ima takav položaj edukatora, on se ponaša kao da je familija, kao da je porodica. Ja sam došla u jedan zatvor gdje su muškarci, gdje su Crnogorci, gdje su specijalno gordi, gdje su na tu temu malo i negdje ponekad iskompleksirani, gdje će žena sada doći u zatvor muški i možda besede praviti o kriminalu. Jer su oni tako nekako to doživjeli. Ja sam se dosta eksponirala medijski. Naravno da medije uglavnom zanimaju te ekstremne situacije i kriminalne neke priče i oni su negdje verovatno jako znatiželjni bili. Prijavilo se 250 zatvorenika da me vidi, ali su bili ukočeni i sa predrasudom. Razbila sam im sve te predrasude, ja nisam došla nikako da pokažem ko je veći kriminalac, ko je više dela. U stvari ja sam odmah srce pokazala i otvorila dušu svoju i ispričala njima neke stvari koje nikad nisam na javnoj televiziji niti sa normalnim ljudima. Govorila sam jednim jezikom koji prepoznaju samo zatvorenici. To je neki jezik koji mi između sebe koristimo i prepoznajemo se i to, mislim, običan čovjek ne razume šta mi to pričamo. A postoji jedan jezik zatvorenika, bivših i sadašnjih, znači neverovatno. Jel ima neki naziv? Nema naziv, esperanto zatvorski. Zatvorski esperanto koji mi prepoznajemo i oni tačno, naročito oni koji su višestruki povratnici ili koji su duže i ozbiljniji u kriminalu, toliko oni mene više razumeju i više poštuju. Oni koji su negdje početnici, novi, prvi, oni nešto baš i ne kapiraju, ali oni pravi. A kada te podrže ti pravi koji su velike zatvorske kazne, zatvor jedan određuju velike zatvorske kazne, ne stražari, ne direktori, ne, iako to deluje sada malo, naravno da ima i direktor i naravno da oni imaju svoje funkcije, oni određuju, ali klimu zatvora određuju velike zatvorske kazne. Mene su prihvatile velike zatvorske kazne i ja sam odmah dobila silne te pluseve i mogućnost da krenem u rad sa njima. I krenula i otvorilo se jedan bezdan polje. Talentovani ljudi, neverovatni, koji nikada nisu slikali, koji su talentovani podjednako kao i ja. Ja sam namjerno dvojicu zatvorenika koji nikada nisu slikali, iako smo imali 2-3 koje su već slikala, ali u zatvoru naravno nisu slikari. Oni su već imali nekog iskustva, već redovno slikaju i nije mi bila to tolika motivisanost, oni su mi bili naročito, podsjetili su me na mene. Na to da nikad nisu slikali i izvela sam 2 zatvorenika da slikaju na zidu, slikanje na zidu je izuzetno teško. I ja sam izvela njih dvojicu bez ikakvoga, samo što sam vidjela, naravno uradili smo nekoliko puta smo se sreli, oni su radili skice i platna, krenuli su, dobili smo od Ministarstva pravde Crne Gore, da kažem to, veliku podršku. Znači nevladina organizacija Identitet je dobila ogromnu podršku Ministarstva pravde i financijsku da se desi sve to. A to je manifestacija koja se zove lična karta dostojanstva, jeste, tako? Da. Jeste, jako sam ponosna i na te žene koje vode tu organizaciju, Tijana Vuković, blistava, jedna mlada dama, psihoterapeut, znači njena mama koja je napisala taj program, koja je žena blistavog uma i koja je u stvari ona smislila moju ulogu u svemu tome. Koliko je to bilo blistavo, koliko je to bilo nesvakidašnje. To je revolucija. Nikada se nije desilo i nadam se da ćemo biti primjer nekada negde u svetu i na tome ću raditi, da bivši zatvorenik bude edukator. I rezultati su fenomenalni, naravno. Kraj je takav da smo oslikali zidove, da su dvojica tih zatvorenika koji imaju dugogodišnje zatvorske kazne, koji prvi put slikaju oslikali 2 zida, ja 1. Na njih dvojicu sam specijalno ponosna. Duka i Mihajlo, znači ako ih gledaju i kada budu gledali, znaju da ih volim. A samim tim vi postičete u stvari taj rad na tome, na resocijalizaciji zatvorenika. Znači da oni kad izađu iz zatvora zapravo znaju gde će i šta će sa sobom. Sam taj trenutak kad ti otkrivaš to i počinješ da slikaš unutar zidina gde je minut kao godina, gde se moraš pobediti vreme da pobedio zatvor. Otkrivaš nešto novo što ti ispunjava. Ako si talentovan, tebi je vreme gotovo leti u slikanje. Sam taj trenutak kad oni to otkrivaju, onda kako se menja odnos zatvorske službe prema tim istim zatvorenicima, odjednom ih gledaju sa nekim poštovanjem, oni stiču i određeno poštovanje. Dolazi nam, onda pravimo i imamo izložbu slika, smo imali na kraju, došao nam je i ministar pravde i ne znam. To govorite o grčkom zatvoru? Ne, to govorimo ovdje u Podgorici se desilo. U Podgorici, da. Moje se već desilo. Otprilike isti model koji sam ja napravila u grčkom, ja sam preslikala na crnogorsko pravosuđe i na crnogorski zatvor. Znači, svi zatvori ovog sveta su isti i svi zatvorenici istu bole, samo im je druga adresa. Naravno i različita suđenja i uzroci i tako dalje. Vi kažete da su ubice najveće kukavice. O tome pričate. Samo da se vratim na Nikolu, da ne zaboravimo to, možda je bitno. Možda se nekad neki sudija
prevari i pogleda ovu emisiju. Možda zbog vas, draga damo, jer ste blistavi, pa slučajno pa se natera da pogleda. Taj trenutak koji Nikola opisuje, a ja sam ga saznala pre 2-3 dana, jer mi nikad o tome nismo pričali. Mi o prošlosti retko pričamo o ružnim stvarima. Samo se bavimo lepim stvarima i mojim problemima, orijentacijom u prostoru i karticama. Znači, taj trenutak kada on dolazi da svedoči je neverovatan. On kaže, došao sam lažno da svedočim. Nije on došao lažno da svedoči. On je došao samo da, s kojim ciljem mojim? Da prikažem jednog normalnog dečaka, da sam ja odgajila jednog normalnog dečaka koji ide u školu, koji se bavi sportom i sama ta njegova slika spoljna odaje to. Ne može to da se prevari. Ja sam imala ideju, on je moj svedok, da on izađe i ne da on opravda majku, nego da ispriča jednostavno i jednu svetlu stranu. Ako je ta žena sve to crno i loše uradila, ima i jednu svetlu stranu, dobra je majka nekom i neko je voli i neko je čeka. I on je izašao s tom idejom, puni entuzijazma smo bili. Sudije su tako isekle krila. Predsjednica suda. Jedva sam se snašao. Molim predsjednice suda, naročito žene, ipak su negde majke ili su, ako nisu majke, imaju majke, da nikad to ne rade. Da izađe jedan dečak koji je, znači, svedok, on je najbitniji svedok tog, on ne svedoči o akcijama nekakvim ili o nekim kriminalnim delima. On svedoči da je neka žena loša, ovakva ili onakva, ipak dobra majka. Ona je njega isekla takvim pitanjima koji su bile neverovatna. Ona se ponašala prema njemu kao da je prvooptuženi. Da li on zna, da li on svestan da sam ja ležala, već jedan zatvor, za koja dela sam ja ležala? To su bila pitanja na koje ja nisam znala da odgovorim. Da li je pljačka ili akter toliko sužena, toliko kriminalna, onda je znao da odgovori na ta pitanja. On bio apsolutni kriminalac. Znači, neverovatni su kako nema empatije nikakve. Naravno da sudija mora da je... A sudija žena, a inače vi kažete da ne volite žene. Pa eto što ih ne volim. Eto, jedan još razlog da ih ne volim. Dobro, moram da kažem da smo joj slomili srce na kraju. Krajnji rezultat, osim njene jako velike neprijatnosti, mislim da je pred kraj tog njegovog govora, kad se on na kraju i naljutio, malo je lupio i nogom, počeo je, to mi kažemo u kući našoj, da se gica. Počeo je da se gica, na kraju baš je bio besan jer je provocirala. Onda je digao nos. Zaličio je na majku. Da, zaličio. Na kraju je jako zaličio. Digao je nos i rekao je da koliko god ja budem, da će se on truditi i ići u školu i biti najbolji đak i najbolji sportista i kad god se vratim ja ću imati sve. Kakva je ovo poruka? Da, nikad ništa neću morati da radim. To je rekao sudijama. Kad god da se vratim i za 100 godina imam sve obezbeđeno, on će sve da završi. I tako je rukom koji ja saseko i otišao je. Hteo još nešto da kaže. Ja sam rekla dosta. Ona je rekla recite. Sad se ona malo probudila. Slomili smo to, otopili smo to ledeno. A kad već kažete kako je otopio to ledeno srce, a vi ste bili u stanju 3 sata punih da govorite u sudnici i da svi budu fascinirani i da traže još. Pa da li se to ikada dogodilo? Ja imam jedan Zato ste vi kraljica. Pa evo i sad ovi moji javni nastupi. Pa da, imam milione sati razgovora na YouTube-u i sve te milione sati ljudi koje srećem, eto slučajnog, nepoznate naravno, ne znam koliko hiljada ljudi mi je rekao, draga Olivera, krenem da vas gledam i zanoćim tu noć ni ne spavam, podočnjaci dolaze. Ali šta je to što tako ljude moralne, koji nikada nisu napravili neki prestup, koji žive potpuno nekim društveno prihvatljivim životom, šta je to što ih toliko fascinira kod Olivera? Malo pre jedan ovde Petar, divni, dragi, koji radi ovde u prodavnici sveća Topčiderske crkve, prišao i prvo je imao pognutu glavu kad je video da ste to vi. Kako je zablistalo njegovo lice i kako je... Ne znam, stalno ta reakcija, da se ne ispadne sad da se hvalim. A šta je to po vama? Ja nekako mislim da svaki... iskrenost? Iskrenost, sigurno. Hrabrost, možda i taj negde odlučnost da iskoračiš negde u životu i kažeš ne, možda i sistemu. Namučeni smo mnogo, nametnuto nam je mnogo i ljudi se osjećaju kao robovi. I onda kad neko iskoči i pokaže da nije rob, koliko god to bilo nenormalno, a bilo je nenormalno i kazna bila surova i takva i trebala da bude, nekako opet im deluje
pokušaj neki da izletimo iz ove ravnodnevnice, i jesam pokušala, pa onda i taj povratak nekako, pokušala sam, slomila sam se, ali opet sam se digla i to deluje fascinantno, dići se. Znači, bivši zatvorenik koji sada gladuje i skriven je negde, ne daje poruku. Bivši zatvorenik koji ima najprodavaniju knjigu na sajmovima i koji blista i sija je ipak neka poruka. A moralni kodeks te vaše družine, Pink Panther, to treba itekako istaći. Šta je? Itekako. Šta predstavlja? To sam ja nosila sa sobom, znači i mislim da sam dala pečat svim ljudima koji su sa mnom radili. Ja sam i birala sebi slične ljude. Nikako nisam mogla sa ljudima koji su bili amoralni, nisu imali nekakav kodeks. Kodeks u kriminalu postoji i ne postoji. A koji je to kodeks? Pa eto, nekako mi smo to gledali, ja sam bar to tako gledala, ne znam, nikada zemlje iz regiona ili Srbija, ne dao ti Bog, znači uvek tamo negde daleko, uvek radnje koje su osigurane, koje ne mogu da pretrpe bukvalno nikakvu štetu, ja sam toga svesna, jer znam kakve su radnje napravljene, kakva je čitava procedura. Znači, u roku od jednog dana je promenjeno staklo, isto postoje, osigurani su, u roku od mjesec dana su naplaćeni novci, da ne kažem trostruki, jer nisam baš primijetila da su nam blistavi zlatari baš ni prepošteni. Uglavnom prijavljuju trostruke i dvostruke naplate od onih koje bi trebale, tako da nekako obraduju se oni. Vi ste delili pravdu u stvari, kao neki delilac pravde. Nekako da, neka lažna pravda, lažni patriotizam, ali opet nekakav. Bolje i nekakav nego nikakav. Tako da nekako svi nekako zadovoljni. Kad pogledaš sve, Zlatar sretan prevario osiguranje, uzeo 2-3 puta više para nego što je trebao. Sretni Nemci što donesu one pancir stakla i sređuju, ide im posao, cveta, mi lupamo te izloge non stop. Znači kod njih cveta. Mi cvetamo dok ne odemo u zatvor. Blistavi smo, mislimo da smo najbolji na svetu, najjači. Bacamo te pare, delimo u 100 km okruženju, kogod prođe pored nas, dobije neke pare. Znači, što ih dobije, nemam pojma. Znači, vi nemate odnos pravi prema tom novcu? Pa nemamo, ali to je neki osjećaj, moćnost, deluješ, a lakomislen si. Jer moraš da budeš lakomislen da bi se bavio takim poslom. Onda si lakomislen i misliš svaki dan će tako biti. A znate šta je zaista neobično? To je da vi pobegnete iz zatvora, da dođete u Srbiju, proslavljate to sve sa vašom družinom i onda odlučujete opet da opljačkate neku Zlataru u Grčkoj, da se vratite tamo na mesto zločina i da... To je definicija. Šta je to? To je obrnut pravac, je dobar, je pravac obrnut od onog kojim svi idu. Samo je nepredvidiv. To je moja teorija životna i uvek mi prolazi. I vrlo sam ponosna na nju. I dalje nekako tako se ponašam, samo u građanstvu. Znači, ne idem na pljačku, nego se ponašam u okviru građanstva, uvek sam u suprotnom pravcu i donosim i nevjerovatne rezultate. Nisam u kategoriji pisaca, nisam u kategoriji prodavanih. Znači, sve puta 10. Ali ima odricanja, ulaganja, ima nepredvidivih nekih pokreta, po instinktu se ponaša. Imam jedno važno pitanje posle, nepredvidivo je da se vratiš u ali bih da pitam Nikolasa, da li si ti pročitao ove dve knjige? Naravno. Pa ja sam pročitao knjigu još kad je ona napisana rukom na papiru, meni je to poslala iz... Sa suzama? Rastopljene. Da. Bilo je na par mjesta razmazana hemijska. To gdje pišemo tati tu obavezno razmazano. Moja suza pala i razmazala. Tata, ali ima i tvoje pismo mami koje si napisao. Koje to gledaoci neka kupe knjige pa neka pročitaju. To je isto jako dirljivo i pretpostavljam da je izazvalo velike emocije kod mame, a tek kod tebe, takva vrsta kontakta. Mi smo najviše komunicirali telefonom, pa nije bilo mnogo tih pisama. Mislim da nekoliko samo sam slao, ali su onako... Ali to je pravi trag. Pa da, ta pisma su uglavnom su bila pošto malo vremena imamo da pričamo na telefon realno, pošto se u mom životu svakodnevnom stvari dešavaju, svaki dan se nešto desi što bi trebalo da joj kažem i to, jer je ona tamo gde jeste. Vreme brzo prolazi, ja donosim neke odluke, šta ću sad, gde ću, Srbija, Amerika, košarka, da li ovde, da li onde, i onda to sve tako i zaboravim uglavnom da kažem stvari neke koje meni na duši ostanu, jer se bavimo tim, škola, posao, šta ćemo, ovamo, tamo gde ćemo, i onda uveče, sjećam se, svako pismo sam pisao kasnu noć kad nisam mogao da spavam i onda tako malo tu napišem nešto šta osjećam, ali sve je to prošlo, tako da... Jači smo nego ikada. Čežnja za majkom i to ozbiljna i velika. Stvarno, pa bilo je, mi smo dosta vezani i dan danas smo vezani i mi smo jedan tim koji je
kad smo zajedno nesalomivi, to je to. I sve to vreme njenog zatvora, ja sam njoj bio podrška koju ona meni i to je dan danas isto tako. Kako reaguje na tvoje devojke? Prihvata ona, veruje u moj izbor, tako da nema ona tu ništa da... Mislim, bit će veći tim jednog dana. Nije osoba koja se meša. Ja se bavim drugim stvarima, sam uvijek imam neki problem najnebitniji na svetu. Mi ne možemo stignemo do devojke. Gde je banka, gde je Pančevački most, gde su gluposti. Znači, ja se bavim najnebitnijim stvarima na svetu. Kad god je nešto ozbiljno, tu stane razgovor. O to što je vrlo ozbiljno i vrlo emotivno, to je pismo koje ste dobili od jednog grčkog sveštenika i koje je baš izazvalo potres u vašoj duši. Pa recite šta je to bilo. Moram da kažem da prvi put nekako prvo potresni ateista u nekoj mladosti. Pa kako vreme ide i kako se dozivaš pameti, tako ja bliže Bogu, a zvanično prihvatam da postoji i shvatam ceo smisao negde zadnjih godina mog odležavanja te zatvorske kazne. Negde me upućuje u pravoslavlje Grkinja, kod mene je sve naopako. Ta Grkinja, žena koja dolazi sa Slikarske akademije da nam drži časove i ona je došla baš zbog mene. Te zadnje godine je direktor pozvao, jer više on je bio šokiran s tim mojim slikama i na kraju nju doveo samo da ona to vidi. Onda je ona ostala zatečena žena i prihvatila da drži slikarsku sekciju, nekako zanesena svim tim slikama mojim. Onda nije mogla da veruje da nikada nisam shvatila da sam samouki slikar i da to, ali da mi to nikad ne izađe, to je delovalo čudno, bila sam joj zanimljiva. I ona je nekako kroz te časove naše slikanja nama držala i časove filozofije i istorije umetnosti i vrlo bila okrenuta negde pravoslavlju i jako obaveštena, načitana. I onda je počela tako mene da nekako podučava i da ja to slušam, ali ja sam morala da čujem nekoga koji meni jako bio bitan, a ona je tako slikala dobro, u realnom je slikarstvu bila i ona je slikala portrete, bila je zaljubljena u portrete. Mora neko da bude vrlo autentičan i pravi da bi ga Olivera uvažavala. Ja sam bila zaljubljena u nju, da bih ja mogla da čujem, da mi ona nešto drugo kaže tako isključiva. Trebala je neka žena koja je 10 puta blistavija od mene, mora njen portret da bude 10 puta bolji nego moj bio je. To kad sam videla, gotovo, pale su sve blokade. I onda ona sve što je rekla, ja sam se slagala. Kad neko koga ja volim tako isključiva, sve što kaže ja se slažem. I tako i ona. Sve što je ona rekla, izgovorila, onda je imala i načina kako to da nam približi. Pričala je o pokajnicima koji su posle bili veliki vernici i postali i sveti ljudi i svetice, ne znam, Marija Egipćanka. Zanela me tom pričom i ja sam tu popustila, otpor je pao i na sva tu otpor moj koji je pao i razmišljanje moje, a dešavaju mi se u tom trenutku i teške stvari u pravosuđu grčkom, gubim neke silne godine i dešavaju mi se stvarno neverovatne stvari. I kad si u takvom beznađu, mi ljudi nevernici skloni smo, počnemo da verujemo itekako. I ja kao i svaki glupi nevernik počinjem još više da verujem, a ona mi je otvorila neka vrata i u tom trenutku sećam se da me pozivaju, kada dobijaš poštu, pozivaju te i ja uvek znam kad će mi nešto stići, jer su to meni najbliži ljudi. Ili mi Nikola šalje nešto, ili ta moja drugarica Švrća, ona je nekad bila moja košarkašica u Crvenoj zvezdi, a igrali smo u jednom trenutku zajedno. Znam tačno ko bi mogao ili ne bi mogao da mi pošalju, kad u kom trenutku mi najavi telefonom. Ja rekao, ovo je neka greška i dolazim, vidim paketić jedan za mene. Ja vadim i vidim Novi Zavet na grčkom i jedno pismo i krećem da čitam. Jao, majko mila, znači i najokorelije srce dobrota može da otopi. Nema zatvorenika koji, znači onaj okoreli koji je mislio da je prevazišao sve neke u sebi slabosti, samo se srušiš istog sekunda. Znači, ja sam otvorila to pismo, bilo je od sveštenika iz crkve Agios Dimitrios u Atini, Georgios Markulidakis, i potpisao se i rekao da je svešteno lice, da je u toj crkvi i da je ispratio na javnom servisu, znači Dnevnik je gledao centralni gde sam ja zaista bila kada je došao ministar pravde i uručio mi tu nagradu, to je snimala ta nacionalna televizija Grčke. Prikazane su te moje slike i on je ostao fasciniran, šokiran. I onda je napisao jedno neverovatno blisko i drago pismo. To pismo je u knjizi. To pismo je u knjizi, pokazat ćemo ga i originalno na grčkom kako je. I to su neki trenuci kad ja kažem ovo je pružio mi je Bog ruku preko njega. I onda on piše kako se svako veče moli za mene i meni bliske.
i da je zaista šokiran tim mojim radom, slikama, da mi želi sve najbolje, da se u meni krije dobro i svašta nešto. I nekako on me još više budi i ja sad iz te neke silne želje da mu zahvalim, a ne znam kako, sjećam se da sam našla jedno drvo na kome je neka od bivših zatvorenica svojom rukom lošom umetničkom nagrdila to drvo i naslikala nekoga palog anđela i ja sam to šmirglala danima, jako se teško jer nemaš sredstava, nema mogućnosti, ja drvo nikako ne može da uđe u zatvor, a bilo je baš kao gledam ikone na drvetu, tako otprilike. Tako sam ja to šmirgala, kako sam znala i umela danima, pa sam malo kasnila i oslikala sam, sjećam se Pijetu, to je statua, a nisam htjela da budem, eto nekako to u meni se odmah probudi nešto kontra. Da ne bude ikona uobičajena i da ne dobije, mogla sam Agius Dimitrios, Sveti Dimitra, da ga naslikam, imala sam i slike, mogla sam to da uradim, slikala sam dosta ikona. Ali nekako, ajde sad ću ja tu Pijetu, majka Hristova ga drži i u naručju i jako je nekako impozantna mi je ta slika bila i uradila sam je u samo 2-3 boje, tople i hladne senke, zaista je lepo izašlo. Ja sam to njemu, tražila sam naravno dozvolu zatvora, direktor je odmah odobrio, on je isto vrlo čovjek okrenut crkvi. I on je tako insistirao da me krste u zatvoru. I bila sam i nekrštena. On i ta moja profesorka. Na kraju sam krštena ovdje u Velikoj Remeti. Otac Stefan, jeste, tako? Otac Stefan i vrlo divni, blistavi. I to se desilo po mom izlasku iz zatvora i nekako mi je rečeno da mi je do tada sve oprošteno i od tada blistam. Ali da li vi osjećate to pokajanje? Baš na ovom mestu sedao je starešina ove Topčiderske crkve, otac Vlada Marković, koji kada sam ga pitala šta je spoznao čoveku, pošto on krštava, venčava, sahranjuje, on je rekao malo pokajanja ima. Znači mislio je na sve nas. Naravno. Mislim da je sve to što sam ja uradila pokajanje, ali nekako ja sam žena akcije i žena dela i uvijek sam i ljubav i neku netrpeljivost i šta god to bilo kakvo osjećanje delima nekako pokazivala. Ljubav delima. Čini mi se da sam i tu ljubav Nikolinu zavredila više delima nego tim mojim besedama silnim i pričama. Osjećao je to moje divlje srce kako voli jako i delima nekako sam to pokazivala. Tako nekako mislim i da sam to pokajanje, možda delima ga negde pokazujem. Nekako islikati ceo zatvor, pa imali većeg pokajanja nego islikati 100 kvadratnih metara i ulepšati jedan prostor koji nikada nije bio lep. Uvijek je siv, prljav, uvijek su naučeni istražari na tu muku zatvorsku i smatraju da tako treba. I odjednom prosvetliš jedan prostor gdje prodišu svi ljudi, ne zatvorenici, nego svi koji tu da prođu. Mislim da to veće pokajanje od toga ne postoji. Napisati knjigu koja će dodirnuti 50.000 ljudi, kupili su je 50.000 ljudi. Dobiti tolike poruke da sam dotakla dušu ljudi koji nikakve veze s kriminalom nemaju. Više sam dotakla dušu ljudi koji su van kriminala, jer su oni više liče na mene po nekom svom detinjstvu, nego ljudi iz kriminala. Ljudi iz kriminala dotičem negde svojom iskrenošću i tim da sam na pravcu istom, da se ne odričem ljudi iz kriminala i da držim do zatvorenika jako. To je jako zanimljivo. Ja mislim da je Nikola svedok toga koliko se vi međusobno poštujete i volite i koliko ste u stanju da ginete jedni za druge. To govorimo o vašoj grupi, umetničkoj družini, stalno to insistiram. Vi tako kažete u knjizi. I ti si, Nikola, se bio svedok toga, te njihove požrtvovanosti, to da stanu jedan iza drugog. Kakvi su to ljudi? To su izvanredni ljudi i mi smo bukvalno kao jedna... To je bratstvo bilo. Da, bratstvo. Kao porodica. Niko tu nije gledao nikoga iz neke koristi ili bilo kako. Svi su tu za sve, u dobru i u zlu i u svim problemima. Jedan kad propadne, svi idu da ga spasu. To je bilo nekako logično. Ali kad si gledao takve ljude oko sebe, kakvo ti društvo mladih biraš danas? Pa nije sad to nešto preterano uticalo na moje izbore. Ja sam uglavnom u okruženju prijatelja svojih ili sporta ili škole. To su mi uglavnom dobra neka prijateljstva, ljudi uz koje sam odrastao i tu se nije se ništa tu puno menjalo, ali mislim kako to, ti ljudi su dan danas meni jako bliski i osjećam se prema njima, imam osjećaj kao prema rodbini, to je normalno i meni se to neće nikad promeniti, tako da... Kažete da ste osobenjak,
da volite samoću. Da li je to u stvari vama pomoglo u zatvoru? Itekako. Biti osobenjak u zatvoru je super dobra osobina. Znači, ne mešaš se sa ljudima sa margine gdje ih je dosta, ne gubiš vrijeme, ne slušaš glupe priče. Znači, a imaš puno vremena da se posvetiš sebi. Znači, čovjek koji je osobenjak, on uživa u samoći. Ja sam uživala u toj samoći. Ja sam u toj samoći uvijek nešto radila. Ili treniram, ili pišem, ili slikam. I to je fascinantno, ti treninzi u zatvoru. Da. Kako to izgleda? Jako. To je, Gde se to trenira? Mislim da pola snage te koju sam ja imala dao je trening, a drugu polovinu pisanje, čitanje i slikanje. Najviše slikanje. Zadnjih godina slikanje. Pisanje je onaj prvi trenutak kad mi je zabranjeno slikam zbog bekstva. Ali slikanje možda 70%. Trening, svaki moj dan, čak i danas, kreće sa trčanjem. Kao Rocky. Kao Rocky Balboa, ja sam u Zvezdarskoj šumi, samo ja i niko više. Zvezdarska šuma, samo ja. Kiša, led, sneg, to mi još daje neku romantiku. Svaki dan? Svaki dan. Znači, dan kreće sa trčanjem. I ne mogu da kažem da sam ja neka vesela osoba koja se ujutru probudi pa vesela. Ne, tmurna sam veoma. Treba mnogo snage da se nataraš u toj kišnom danu, tmurnom, da odem na to trčanje. Ali ono posle trčanja je nagrada. Daje mi psihičku stabilnost, podmladim se. Znači, kad sam na putovanju i ne mogu da treniram, kao baka neka, onda dođem i strčim par dana, kao devojčica se osjećam. To mi daje neku snagu, psihičku više nego fizičku. Fizičku, ok, znači ja sam nekako, imam dobru genetiku i to je... Arizonka, je li tako beše? Pink Panthera? Arhondisa. A dobro, ali neko je bio... Ima Amazonka. Amazonka, izvinite, Amazonka. Pa ne, kako da ne. Kakvi sve nadimci, neverovatni. Nacionalna televizija je, ona je baš tako. Amazonka. Amazonka, došao je ministar pravde da da Amazonki nagradu. A Pink Panther je mit. U stvari, vi kažete to maltene i ne postoji, da je to napravljeno tako kao... Kao jedna kriminalna organizacija, definitivno ne, ali kao dela, definitivno da. Win-win, šta je to win-win? Pa ja ne znam, nekako da smo mi uzročnici iz bivše Jugoslavije i regiona, Srbi i Crnogorci prednjače naravno, jesmo i da ako možemo to, mi taj mit više ne možemo srušiti. Da smo mi smo ti Robin Hoodovi, jesmo. Srbi, Crnogorci, ima i Hrvata, ima i Bošnjaka, okej. Jesmo, ali kao jedna kriminalna organizacija to ne prihvatam nikako. I ono mi je bilo zanimljivo, ja zaista nisam znala šta znači ta reč akter, ja sam mislila akteri učesnici. Kad akter, to je nešto neverovatno. Šta je to? To je jedna divljina. Akter nije biti akter, nego se ludirati na poseban način. Uterati auto u izlog i srušiti pancirno staklo koje ne može da se sruši. To smo mi smislili. Neverovatan smo narod. Koliko inovacija kod nas, šta li ćemo sve smisliti. Znači, mi smišljamo kako da se sruši pancir, smislili Nemci da ne možeš da uđeš i ga pokradeš, a Srbi smislili kako može. To je prosto neverovatno. Ali na najprostiji način. Gluplje ne postoji. Znači, silom. A niste umeli da izađete na jedna vrata jedne beogradske zgrade? Pa da, to stalno radim. Elektronski otvaraju. Sve je neobično. Zamalo da razvalimo elektronska vrata. Znači, moj sin pritiska, kreću polako da se otvaraju, a ja sa tim urođenim srpskim agresivnim genom krećem da napadam na elektronska vrata i da ih širim silom. Da nije bilo njega, pokvarili bi elektronska vrata. Dolazimo do negde pred kraj emisije, pa bih htjela da pomenemo samo pred kraj, nalazimo se nekako me ovaj prostor podstiče da vam postavim to pitanje. Vi ste upoznali mnoge sveštenike, monahe, monahinje, episkope i svi oni voleli su sa vama da razgovaraju. Posebno imate iskustvo sa monahinjama kog manastira? Nikšićka župa. Imam tako prijatno iskustvo. Ja te devojke, monahinje, srećem u Banja Luci na sajmu knjiga. Oni su preko puta mene i prodaju neke proizvode njihove koje prave i brojanice i... minđuše su iz njihove. Evo, molim vas. Minđuše su monahinje uradile... Ili monahinje ili zatvorenice. Sad nemate onaj prsten koji nosite sad sam premenila. Sad su na redu monahinje, više se zatvorenica ne su daleka prošlost. Tako da dolazim jedna mlada dama, zove se Teofanija i ona nosi neku energiju i neko svetlo i sunce sa sobom. Ako ga ja nosim u nekom drugom obliku, ona ga nosi u božanskom obliku. Ona je meni odmah nekako prirasla srcu. Ja sam joj poklonila tu knjigu i onda je ona prva pročitala, pa je
to se kao požar raširilo među tim monahinjama, pa smo bili u komunikaciji, pa sam ja otišla i obišla ih. Baš posle tog slikanja zatvorskih zidova, ja odlazim kod monahinja i to su blistave dane. U Zagreb, kod Slikaju. našeg voljenog mitropolita Porfirija, sa kojim ste razgovarali na grčkom, pošto savršeno govorite On je savršen grčki u jezik. svakom smislu, ne samo što besedi na grčkom, nego i svaka njegova reč, koliko sam uspela da ih čujem, je premudra. Divni, presvetli sveštenici mitropolije u Zagrebu, odlazim na jednu liturgiju u Zagrebu i eto, puštam suze prvi put u životu na liturgiji. Nesvesna šta se desilo i sad ne znam da objasnim, ali rekoše mi da je to dobro. Ali rekli ste, ako ja uđem ozbiljno u crkvu, šta će biti? Pridružit ću se monahinjama u župi. Rekli Krećem da vi. slikam sa njima. Rekli vi u emisiji Dok anđeli spavaju, a mi čekamo da vidimo šta će se dogoditi. Ovo je retka prilika da se sin, ja mislim, krstio pre majke, jel tako beš? Da, ja sam se krstio pre, dok je Olivera, nažalost, i ona i moj otac nisu bili prisutni zbog svog nestašnog ponašanja. Prebacuje, viče i sada. Ne, nisu bili u mogućnosti da dođu, naravno, zbog zatvora. Ja sam odlučio se krstim pre nego što sam otišao da živim u Ameriku. Nisam nekako bio kršten, znao sam da idem negde u beli svet, pojma nisam imao nigde i hteo sam da jednostavno budem deo nečega i da pripadam negde, odnosno našoj pravoslavnoj crkvi. To sam uradio, krstio me jedan od mojih najboljih drugova koji je išao sa mnom u Bio je odeljenje. svedok na krštenju, kum, jel? Kum, da. Da. U sabornoj crkvi. Pa da, to je nekako moja odluka na koju možda i uticao taj moj kum. Koji danas ima specijalno mjesto u našim srcima. Ako se Nikola nekad slučajno napije, kum ga oda do detalja. Šta je radio, kad i kako, ali je meni podrška. Je li ova opasna žena to dosadna majka? Nikada. Ne, mislim u smislu da te proverava. Nikada nije bila to govorim dosadna. kao majka sinova, pošto znam šta mi kažu. Samo kad je crveno se zabrinem. Nikada i kad sam malo dete bio, imao sam toliku slobodu i toliko njeno poverenje, koje sam ja naravno uvijek pravdao, ali to je možda čak, sada kad pogledam iz ove perspektive, ja kao neki mlad čovjek koji će, Bože zdravlje, uskoro imati svoju porodicu, kad malo razmislim o tim stvarima i to je strašno i zabrinjavajuće, da sa 7 godina me pusti da idem od Vukovog spomenika do Kalemegdana iz Zoološkog vrta sam. 5 godina. 5, još gore. To su malo neke stvari, ali eto, valjda je to meni pomoglo da se izgradim kao ličnost, da budem samostalan dosta i sam taj njen zatvor od moje 15. godine kad sam ostao skoro sam, mi je verovatno zbog svih tih stvari lakše pao, snašao sam se. On je meni nekako delovao ispred svoje generacije. Ja sam njemu zaista verovala ili je to gen koji sam ja od svog tate nasledila, koji je patološki gen da verujemo jedni drugima. Tako je tata bezuslovno verovao u mene od moje 2. godine života ili 3. od kad imam svest. Tako sam ja tu prebacila taj model ponašanja njega. On je meni delovao uvijek ispred svojih i meni je to bilo sve normalno. Iako mi sad iz ove perspektive... A on to verovatno doneo iz svoje porodice, deda Velizar i baka Lenka. Baba Lenka, robijaš također. Ona je bila robijaš, što nisam shvatila. Baka nam je bila robijaš, to je prvi robijaš u mojoj familiji, ali moram da kažem da objasnim odmah da ne pomislimo da smo mnogo. Baka je u posleratnom periodu, bakin brat je bio jedan od četnika koji se krio po planinama, po Zemunicama, jer je došao komunizam i jurili su te negde i ne znam par godina. Poslije toga on se krio, ne znam gde, baka ga je čuvala i nosila mu hranu, a šta će kad mu je sestra, naravno. I onda su baku uhapsili pusti komunisti, mučili je dok on je ubijen. Kad je ubijen, baka je izašla. Ali to se krilo u mojoj familiji jako, ja sam to saznala već odrasla, to je bilo silan stid. Šta sam napravila sad familiji? Kad se za baku krilo. Ženski deo je, ja mislim, jači. Iako vi malo o tim ženama imate ovako i onako mišljenje. Hajdučija. I ono što sam primetila u knjizi, vi stalno kažete igrač za ženu u muškom rodu, prijatelj. Niste podlegli pod ovo feminističko sociološkinja, filozofkinja i tome slično. Kakav je vaš sud o tome? Izvinjavam se feministkinjama i svima ostalima. Ja sam ostala na starom, na onom tradicionalnom i ostaću do kraja života. Znači, biti feministkinja ne znači biti jaka. Jaka žena je jaka koji proštuje tradiciju, ako je žena i ona je uvek jaka. Ja ne smatram da bi trebala da stavljam prst u oko nekom da bi objasnila da sam jaka. Ne volim da šamaram muškarce da mi kažu da sam jaka. Volim da uradim nešto ludo, što ne može muškarac pa kažu jaka, da budem cica maca sa nekim muškarcem, a ne da ga bije. A oni vas zovu majka?
Pa da, napravim ja to tako neke odnose, uvijek emocija je mnogo u mojim odnosima, svim ljudskim, sa svim ljudima sa kojima ja komuniciram, bilo prodaja knjige ili bilo kriminal ili bio sport, ja razvijam nekakve odnose duboke, čvrste, volim ljude, volim da ih volim. Nekad i entuzijazam prevelik, nekad pravim i idealizujem sliku tih ljudi. To ja mislim Nikolas ne voli i ne volim, to ga nervira. zato što sam takav to je sanjar. jedan ozbiljan promašaj u poslovnom svetu. Da, to je jedan ozbiljan promašaj i jedan veliki teret u našem sadašnjem životu i poslu. Oljin taj... I seče me sada. Pa da, sad smo već mi došli do tog nivoa da sam ja i stariji i da nju isključujemo, na primjer, iz svih... Kad krene ta sanjarenje, ovaj pogled koji je bio sada, dogovora, ako je kamera uhvatila i seče me. Oliveru odmah po strani čim su neki dogovori. Ona boji, ona slika, u stvari likove. Da, ali to bojenje nije dobro za posao, ali... Tako je oslikala i svog muža u najlepšim bojama, pa se malo... Samo neka slika Olivera, ali ne na poslovnom planu, tu slike nam njene ne pomažu, tako da... Neka slika na slikama, privatno nek da, ali... Ko bude čitao ove knjige, ja Pink Panther, obavezno da obrati pažnju na ovaj pogovor, odnosno umjesto pogovora, jer je tu poruka. Posebno čini mi se za mlade ljude. Znači, ono što sam ja radila nikako nije za preporuku, to je mogla samo jedna Olivera i to ne bi trebalo neko drugi da pokušava. Zabranjeno. Šta je još zabranjeno? A šta je preporučivo? Preporučivo je moj karakter slediti i ugledati se na karakter, a nikako na moja dela. Dela ne isprobavati, jer je opasno po život kao cigare, gore od cigara. I da li bi neka žena to sve mogla da preživi i da bude u ovoj stolici ovako da se smeška. Možda sam imala i previše sreće, možda me voli gore više nego što treba. Možda sam miljenče neko, tako da tako nešto nikako isprobavati. Poruka je samo karakter moj, jedan nesalomivi karakter i to ustajanje, bez obzira na pad i na lomove ustajanje, to je poruka i mladima također. Moj karakter, dela su tako marginalna, taj kriminal i sve to što se opisuje u knjizi drugoj, u prvoj uopšte ga i nema faktički, malo. To je poruka. Nikako. Površina je i prašina kriminal, a suština karakter. Da, ja bih samo dodao jednu stvar da mi jako smeta kad ljudi povezuju tu knjigu sa nekom promocijom kriminala, zato što je to van svake pameti, to nema veze sa promocijom kriminala. To je antipromocija. To je antipromocija kriminala i logično bi bilo da ona promoviše kriminal, da bi prvo ga meni lično u kući promovisala i da bi od mene stvorila svesno kriminalca, da je njen cilj da promoviše kriminal. Tako da mene to jako smeta kad ljudi pominju, ali mislim da smo već vremenom došli do tog nekog nivoa da uopšte, ja mislim, skoro ni nema više ljudi koji se bave. To su samo ljudi sa predrasudama. Razbili smo predrasude. Pa da, to su samo ljudi koji nisu upućeni dovoljno, jer nažalost danas se svašta servira u medijima i ti jaki smo protivnici reality show i tih stvari. Jako, otpor veliki. Promovišete sport, umetnost, obrazovanje, je li tako? Tako je. I najviše podršku između roditelja i ljubav, deteta i ljubav. Veza, bliskost. Iz kuće ide sve, to je bitno, temelj. znači uopšte poenta nije nikako kriminalna i to je već ljudima jasno, ali eto, to malom procentu ljudi koji ne razume, apelujem da razume. A sa tatom, onim nestašnim dečakom, ti se igraš kao da ste deca, ili tako? Pa, sad. To je nevaljalac, mali nevaljalac. Nije to baš tako lako, ali nećemo sada da... Moga pominjemo, red je. Nećemo da pominjemo... Priča o porodici. Da, naravno to da, ali on je dalje u nekom svom pravcu, pa ne bih hteo da ga nešto ga oštetim, tako da... Toliko ga je Olivera lepo opisala da mislim da ne može da bude oštećen nikako. On je definitivno čovjek koji je pozitivac. Znači, ajde od svakog od nas da uzmemo lepe strane. Ako se budiš u 5 ujutro, najsrećniji na svetu i radiš klekove i pevaš, taj čovjek ne može zlo da misli. Znači, on je bezbrižan i veseo po čitav dan. Imati samo neko ko je sretan ceo dan, to je sunce koje sija i kad ga nema. Isto jedna jaka energija. Energija, jedan zaista poseban čovjek. Ne možeš ga proceniti, ne možeš ga staviti ni u jedan kalup i odrediti ga, on je kriminalac, on je ovo, on je ono. Ne, on je čudak. Svi ste posebni, svo troje. I zaista velika radost i čast što je prihvatio Nikolas, pre svega, Olivera je gošća u onoliko emisija bila. Mi smo se trudili nekako da ne govorimo kako ste pobegli iz zatvora, šta se sve tamo događalo, ko bude to želeo, ima na YouTube-u toliko emisija.
Pokušali smo da ovo bude jedna porodična, jedna drugčija priča. Nadam se da smo uspeli. Naravno, čast mi je da sam bio vaš gost i zadovoljstvo pre I svega. jedini razlog da prihvatimo ovako nešto što nismo prihvatili nikada do izlaska iz zatvora ste vi. Hvala. Valjda ove emisije i ovi gosti silni koji su bili pre vas ovde, divni umovi zaista, a nadam se da jednog dana Nikolas dođe ovde sa svojim malim anđelima kojima će pričati o baki, vidjet ćemo šta. Imaće šta. Da, iz neke druge perspektive. O palom anđelu, baki palom anđelu. Koji se podigao. Koji se podigao. Hvala vam na gostovanju emisiji Dok anđeli spavaju. Hvala. Nema na čemu.